U Šidu je danas zasedao lokalni parlament na svojoj 25. sednici. Doneta je nova odluka o javnom linijskom prevozu putnika koja će biti u skladu sa novim propisima i Zakonom o prevozu u drumskom saobraćaju i Zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. To konkretno znači da se mora provesti postupak po tom zakonu o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama koji podrazumeva izradu sve dokumentacije, znači koncesijskog akta i konkursne dokumentacije u kojoj se određuju svi uslovi pod kojima se može poveriti određenom prevoziocu, odnosno prevoziocu koji se izabere na najpovoljnijem ponuđaču. Taj postupak počinje tako što se koncesioni akt dostavlja Komisiji za javno-privatno partnerstvo radi davanja mišljenja da li se može takav postupak sprovesti po postupku javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije. I nakon davanja pozitivnog mišljenja od strane komisije može se krenuti u postupak izrade konkursne dokumentacije na osnovu koje će biti izabran najpovoljniji ponudilac kao prevoznik koji bi obavljao tu komunalnu delatnost javnog linijskog prevoza putnika na teritoriji Šida. Potom su odbornici usvojili izveštaj o realizaciji godišnjeg programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje za proteklih 9 meseci. Rasprava o pojedinim tačkama dnevnog reda svela se na samo jedno pitanje iz opozicije, odbornice Socijaldemokratske stranke Nataše Cvjetković, koju je interesovalo da li se planira uređenje gradske deponije u Šidu i da li još važi opcija da nam u rešavanju ovog problema pomogne japanska vlada. S obzirom da je vlada Republike Srbije konkurisala kod japanske vlade za sanaciju deponije, mi smo dobili informaciju da je to trenutno odloženo, da će se ponovo konkurisati i da ćemo dobiti odgovor. Mi kao preduzeći, kao osnivač, naša lokalna samouprava smo se ove godine potrudili da to smeće uzgrnemo što više moguće, da saniramo samo zapaljenja i vi ste mogli svi vidjeti da poslednjih nekoliko meseci zaista deponija nije gorela. Mi ćemo i dalje raditi onoliko koliko mi možemo s sopstvenim sredstvima, znači smeće uzbrtati, zasipati inertnim materijalom, kopati lagune i truditi se da zaštitimo našu životnu sredinu koliko god moguće dok se ne reši pitanje sanacije deponije. Da će to biti, ja ne mogu trenutno da odgovorim, ali svakako da se na tome radi, prate se konkursi i svakako da ćemo dalje konkurisati i pokušavati da te problem rešimo, jer to je zaista pitanje koje je od interesa za sve naše građane. I javnom preduzeću Zavod za urbanizam danas je usvojen devetomesečni izveštaj o radu. Iz izveštaja se vidi da smo za ovih 9 meseci pozitivno poslovali, godina je jako izuzetno bila teška i nadam se da ćemo i do kraja godine ostvariti taj pozitivan rezultat. Istakao bi, u toku godine smo imali jednu havariju u našim prostorijama, naime spuštenim plafonom je pao sveća, nije bilo žrtava i mi smo se obraćali već i ranije dobili smo neka sredstva i uspeli smo da saniramo i faktički da renoviramo kompletne naše prostorije koje na prethodnom periodu preko 30 godina nije ulagano, tako da smo to renovirali i sredili što se tiče bezbednosti. U narednom periodu se bavimo započetim nekim poslovima koje privodimo kraju što se tiče i prostornog plana i nekog plana detaljne regulacije istoka i radimo neke ozbiljne projekte što se tiče nekih biogasnih postrojenja što se tiče obnovljivih izvora. Iz izveštaja o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Vodovod, koji je takođe usvojen, odbornici su obavešteni da su u toku radovi na izgradnji bunara B14, koji će omogućiti bolje snabdevanje građana pijaćom vodom u letnjim mesecima.